prijatelji, pozdravimo naše kandidate na opštinskim i gradskim izborima u Severnoj Bačkoj, pozdravimo i nosioce liste Demokratske stranke i njenih saveznika. Kedves barátaim, üdvözöljük jelölteinket, akik a községi és a városi választásokon szállnak versenybe, itt Észak-Bácskai térségben. Üdvözöljük a Demokrata Párt lista vezetőit is. U Bácskai Topoli, dr. Tóth Ferenc. U Málom Kizsosu, dr. Ezsebe Celuszka Prindrik. U Szobodnici, Oliver Dulić. Dame i gospodo, evo dobrih ljudi koji će zastupati interese građana Severne Bačke u Skupštini Vojvodine sa proporcionalne liste. Hölgyeim és uraim, köszöntsék azokat a tekintélyes polgártársainkat, akik Észak-Bácskát képviselik majd a vajdasági képviselőházban. A részarányos listán indulók. Magister Jasmina Zimanić iz Bačke Topole. Magister Dženji Seleši. Nikola Jaramazović. Modest Dulić. Saša Lučinić. I Vlatko Jovićević iz Subotice. A naši kandidati na većinskim izbornim jedinicama su. Most pedig azok a jelöltek következnek, akik a többségi listán indulnak. Bačka Topola, dr. Drago Radujković, Mali Iđoš, dr. Istvan Piro, Subotica, dr. Atila Čengeri, Daniel Kovačić, Robert Santo i Slavko Parać. U Republički parlament Severna Bačka šalje. Észak Bácska polgárai a következő kiemelkedő egyéneket kívánják a köztársasági parlamentben látni. Moniku Kokai, Dragana Ilića, Petra Kukića, Nebojšu Janjića, Sašu Učinića i Olivera Dulića. Kedves barátaink, házigazdánk Szabadka első polgára. Dragi prijatelji, naš domaćin i prvi čovjek Subotice, Saša Vučinić. Dragi prijatelji, želim vam dobar dan i dobrodošlicu u naš najseverniji grad i grad koji je uvek umeo da prepoznaje evropske vrednosti, vrednosti koje donose bolji život. Želim vrlo kratko da dam vrlo dve važne poruke. Prvo, da biste uspeli, nije dovoljno samo da probate. Jeste neophodno, ali nije dovoljno. Potrebno je da to što činite radite istrajno i u kontinuitetu. Drugo, veoma važno, da biste pobedili, nije dovoljan samo jedan uspeh, već da odbranite te uspehe. Subotičani će sigurno znati 6. maja i da istraju i da izdrže u odbrani onih vrednosti koje nam najviše znače. A znače nam ne samo zbog boljeg života, ne samo zbog toga što želimo da živimo u skladu jedni sa drugima, kako smo navikli. Jer nam znači i zbog toga što smo na jednom dobrom putu, zato što smo danas izvanično jedan od 10 najpoželjnijih gradova Evrope kada su u pitanju strane investicije. Ali ja ne želim i siguran sam da svi ovdje u sali i veliki broj Subotičana, da taj uspjeh bude jedan bljesak. Nešto što se desilo, nešto što je bio incident i što se neće ponavljati. Ja želim da od 6. maja pa narednog dana te uspjehe ponavljamo iz dana u dan, da dovodimo nove investitore, da upustimo Subotičane, jer Subotičani su pre svega vredni ljudi koji žele da radi i od tog grada žive. I ne treba puno. Mi smo na tom putu zakoračili gotovo od nule. Imali smo jedan dobar i lep imidž kao grad u kojem se ljudi međusobno poštuju, ne svađaju se, ne tuku se zato što su različite nacije, različite vere, ali kao grad smo bili na začelju investicionih ciklusa, investicionih trendova, gledali smo sa čežnjom,
kako to radi Inđija, kako to radi drugi gradovi, kako to radi Vojvodina kao region koji je također među četiri najvrednije regiona Evrope. Danas je Subotica tu zajedno s njima u liderstvu. U tom liderstvu želimo da ostanemo i 7. maja. Želimo da budemo grad koji će privući najviše investitora i grad koji će nastaviti da gradi svoju infrastrukturu. Da ne budemo grad koji ima prelep centar i 40% grada bez vodovoda i kanalizacije. Da ne budemo grad koji ima Palić, ali nema turiste na Paliću. Da bismo u tome uspjeli, potrebna je vaša podrška i ja sam siguran da ćemo zajednički uspjeti u tome. Jer mi imamo ideju, imamo energiju, tu energiju ponavljamo i prikazujemo iz dana u dan. Ne zato što bi nam značilo tek tako da dobijemo glasove, već zato što u tu energiju verujemo da je to ono što donosi dobrobit ovom gradu i ovim građanima. Ja želim još jednu stvar da vam poručim, koja je vrlo važna također. Svi govore o tome da će ostvariti uspjeh 6. maja. Ne sumnjam, svako ima pravo na nadu. Ali nama treba uspjeh od 7. maja 2012. do perioda do 2016. Taj uspjeh nam treba. Ne treba nam uspjeh na izborima da bismo s njim bili u poziciji da vladamo ovim gradom, da vladamo Vojvodinom. Treba nam uspjeh da bismo služili Subotici, da bismo služili Vojvodini, da bismo služili Srbiji i da bi je poveli onim putem kojim želimo da ide. Hvala vam puno i želim vam puno uspjeha u narednom periodu, da budete i svjedoci uspjeha, ali i učesnici u tom uspjehu. Hvala puno. Hölgyeim és uraim, hallgassák meg jövendőbeli tartományi képviselőket. Dámy i gospodo, náš budúci poslanik u Skupštini Vojvodine, dr. Attila Čengeri. Sokat tettünk tehát a szabad helyegészségügyért. De ez a sok, mi tudjuk és önök érzik, még mindig kevés. Ezért hamarosan megnyitjuk a Szabadtéri Kórháznak az új intenzív osztályt, amely intenzív osztály a második legkorszerűbb intenzív osztály lesz a Vajdaságban. Megteremtettük a feltételeket az új angiográfiás berendezés felszerelésére, amely az érbetegek diagnosztizálására fog szolgálni. Hogy önöknek ne kelljen tovább Újvidékre, Belgrádba utazniuk. Hamarosan megérkezik a magnetikus rezonancia berendezés, amely lehetővé teszi Szabadka polgárainak, hogy szintén ne kelljen utazniuk más városokba ezen eljárás, diagnosztikus eljárás elvégzésére. Az év végén meg fogjuk nyitni a mesterséges megtermékenyítési központot, hogy akiknek erre szükségük van, és gyermeket szeretnének, ne kelljen Újvidékre és Belgrádba utazniuk ezért. Hogy még több szlovákiai gyermek szülesse, és hogy még többen legyünk itt a Vajdaságban. És ez nem politika kérdése, hanem ez az egészség kérdése. Az egészséges jobb élet kérdése. Ez a történet az egészséges jobb életről szól. Mi ezeket a szükségleteket felismertük, mi ezeket az igényeket teljesíteni akarjuk, mi ezeket az igényeket teljesíteni fogjuk, és teljesíteni is tudjuk. A beszédem végén arra buzdítom önöket, hogy legyen Boris Tadic Szerbia elnöke, hogy legyen Boris Pajtics úr a vajdasági kormány elnöke, hogy legyen még több szabadkai a köztársasági, a tartományi parlament, illetve kormány tagja, hogy Szabadka tovább fejlődhessen. A jobb életért, önökkel, önökért. Köszönöm szépen!
Kedves barátaink, a mostani választásokon a demokrata pártot támogatja a legtöbb sikeres és tekintélyes polgár. Miért? Azért, mert a jelölőlistáinkon van a legtöbb sikeres és tekintélyes polgár. Közéjük tartozik a következő hölgy is, akit a Városi Képviselő Testület tagjának jelöltünk. Dragi prijatelji, Demokratskom stranku na ovim izborima podržava najviše dobrih i uglednih ljudi, zato što je na našim listama najviše dobrih i uglednih ljudi. Jedna od njih, naša buduća odbornica u Skupštini grada, Olivera Radnić. Dragi moji sugrađani, Demokratska stranka je uvek posebnu pažnju poklanjala najugroženijoj kategoriji društva, ženama, deci, osobama sa invaliditetom, romskoj populaciji. I zato ćemo i dalje obezbediti dostojanstven život starih ljudi. Starih ljudi koji ne mogu da se brinu o sebi. I zato ćemo i dalje širiti mrežu otvorenih oblika zaštite starih ljudi. I zato ćemo i dalje širiti kućnu negu i zato ćemo i dalje otvarati gerontološke klubove. Naši sugrađani koji su svoj radni vek učinili da ovaj grad bude lepši, razvijeniji. Oni zaslužuju ovakav dostojanstven život. Borit ćemo se za bolji ekonomski položaj osoba sa invaliditetom i pre svega da im omogućimo samostalan život, obaranje fizičkih barijera. Kada je reč o zdravstvu, ciljevi naše zdravstvene politike jesu da podignemo nivo zdravstvenih usluga u našem gradu. I zato ćemo raditi na tome da zdravstvene usluge budu dostupne svima i pod jednakim uslovima. Radit ćemo na tome da naš zdravstveni sistem bude efikasan, kvalitetan i održiv. Radit ćemo na tome da zdravstveno osiguranje pripada svima nama. Ono što je jako važno i što Demokratska stranka je oduvek podržavala, a to je preventivna zdravstvena zaštita. Preventivna zdravstvena zaštita gde smo mi naše građane informisali šta je ono što je dobro za njih i za njihovo zdravlje i kako da spreče bolest. Najveća akcija preventivne zdravstvene zaštite na koju sam ja lično ponosna su bazari zdravlja koji se održavaju u kontinuitetu. Bazari zdravlja koji se održavaju u kontinuitetu svih ovih godina, a u organizaciji opšte bolnice Subotica i Doma zdravlja Subotica. Šta ćemo još da uradimo? U naš dom zdravlja u Subotici uvešćemo specijalističke preglede, a našoj subotičkoj bolnici ćemo da obezbedimo preduslove za pretrage na višem nivou. Ono što je najvažnije, Subotičani dobijaju uskoro magnetnu rezonancu. Da će pretrage na magnetnoj rezonanci moći sada obavljati u svome gradu. Dragi moji sugrađani, želim da vam kažem da ćemo mi sigurno pobediti na ovim izborima. Mora da bude velika i ubedljiva.
Zato podržimo naše lokalne lidere. Dajmo im šansu. Budućnost je pred nama. Mi smo pokazali da možemo, da imamo rezultate i to nam niko ne može usporiti. Dragi sugrađani, pitanje je samo izbor. Zbog toga izađite 6. maja, zaokružite broj 1, izbor za bolji život Boris Tadić. Demokrata pártársaink, ma velünk van a Demokrata párt elnök helyettese és a győztesi belgrádi választási lista vezetője. Drage demokrate, danas je s nama zamenik predsjednika Demokratske stranke i nosilac pobedničke liste za grad Beograd, Dragan Đilas. Dobar dan svima. Ja moram da kažem da sam malo uspavan, pošto sam prvi put do Subotice došao, tako što sam se sve vrijeme vozio autoputem, a onda vas to naravno uspava. Nekada pre smo morali da taljigamo kroz razno razna mesta i da gledamo ko će da nam iskoči, pređe na našu stranu i tako dalje. Sad više toga nema. Sad je to sve urađeno kako treba, tako da mi oprostite zbog te moje male uspavanosti na početku. Ja inače dobro prolazim kad govorim o Vojvodini, pošto oni koji ne čuju koje pobrkaju me sa Bojanom Pajtićem, pošto ličimo. Tako mi se jednom desilo, kad sam bio na pumpi jednoj, stali smo negde na onom polu autoputu još uvek, ja izašao, onda dođe ljudi koji rade, pitaju ove moje, je li ovo Bojan Pajtić? Oni kažu, nije, to je Đilas. Oni kažu, ko je bre taj Đilas? A tu... Naravno, tu pumpu smo nedugo zatim zatvorili, mislim. Ono što ja moram da kažem, ali sad najiskrenije, kad me pobrkaju sa Bojanom Pajtićem, meni je to velika pohvala i veliki kompliment, zato što je ono što je urađeno u Vojvodini, ne samo poslednjih godina, već sve ovo vreme koliko Bojan i njegov tim vodi Vojvodinu, je zaista nešto čime svi mi u Demokratskoj stranci možemo da se pohvalimo i sa čime možemo zaista slobodno da izađemo i pred birače i pred naše glasače i pred druge, jer ja mislim da nema ni jednog dobronamernog čoveka koji danas živi u Vojvodini, Beogradu i u Srbiji, koji neće priznati da je ovaj deo Srbije vođen zaista na pravi način, da je ovaj deo Srbije su stigle najveće investicije, da je ovo jedan od retkih regiona u Evropi koji danas može da se pohvali time da nije smanjen broj zaposlenih u odnosu na vreme pre krize. Dok cela Evropa ima veliku borbu boreći se da zadrži taj broj radnih mesta, dok su procenti nezaposlenosti toliko veliki da oni zaista zastrašuju, ja mislim da u Vojvodini kroz ove nove investicije koje su napravljene zahvaljujući i pokrajinskoj vladi, zahvaljujući ljudima sa lokalnog nivoa, mi zaista imamo čime da se hvalimo. Subotica je najbolji primjer. Moram da priznam da sam malo ljubomoran kada čitam, gde mi je nešto gradonačelnik, tu si, kada čitam jedna firma, druga firma, treća firma, i moram da ti nagovestim ozbiljno takmičenje u sledeće 4 godine. Mi smo u prethodne 4 godine u Beogradu mogli da rešimo neke stvari koje 40 godina ili 50 nisu rešene. 40 godina Beograd nije imao nijedan novi most. Ako se sećate one serije Vruć vetar u špici, dok onaj Šuda vozi kao taksi, slikana je gazela, ide jedan automobil na 30 sekundi. Tako je bilo nekad, sada nismo mogli da dišemo od automobila, napravili smo jedan most kod Obrenovca, jedan most u centru grada, sredili smo gazelom, a sad spajamo i dva dela Srbije, gradeći most između Borče i Zemuna, odnosno jednog dela Srbije i drugog dela Srbije. Uradili smo još mnogo toga u Beogradu.
Zato što je posao nas u Beogradu, što je posao nas u Beogradu da zaista budemo lokomotiva cele Srbije, da vučemo napred, moram da kažem da je očigledno da ovaj naš voz, kao i neki vozovi u filmovima, ima dve lokomotive. Jedna vuče, to je Beograd, druga gura, to je Vojvodina, i to mislim da je danas svima jasno koji žive u Srbiji. Mi moramo da u celoj Srbiji uradimo ono što smo radili u Beogradu i Vojvodini i još u nekim gradovima. Moraju svi koji, zahvaljujući Demokratskoj stranci i glasovima birača, postanu vlast, da shvate jedno osnovno pravilo. Biti vlast je velika čast i velika privilegija. Ja se obraćam vama koji ćete biti vlast, nemojte to nikada zaboraviti. Znači, ne smemo da budemo političari koji smatraju da su građani srećni zbog toga što su oni tu gde jesu. Nego moramo biti političari kada dođemo na neko mesto, da shvatamo da zahvaljujući nama, ako dobro radimo, to veče će neka majka biti srećnija ili nešto dobro urađeno, pa će ispričati lepšu priču svom detetu. Pa će to dete imati bolje obdanište i bolju školu. Ili, ne daj Bože, ako se razboli, dom zdravlja, odmah tude mu treba i lekare koji će mu pomoći. To je posao nas u Demokratskoj stranci. Mi u Beogradu smo napravili mostove, napravili bulevare. Stalno nešto razvijamo i radimo. Imamo most čiji pilon ima 200 metara. Ali mi u Beogradu smo pokrenuli inicijativu da se plaća i drugi pokušaj van telesne oplodnje, ne samo prvi. Jer su došli ljudi, rekli su, a znate vi kakav je pritisak kad znate da imate mogućnost samo jednom da pokušate. A vi, ili bar velika većina vas, zna ovde šta znači biti roditelj i kolika je to sreća i koliko je to ostvarenje u životu. I mi smo odvojili deo budžeta grada Beograda, počeli prvi da finansiramo, onda je prihvatila Republika, sad mi finansiramo i treći. Iz tih 200 pokušaja u Beogradu dobili smo 75 beba. To je, i slavili smo prvi rođendan, mališan, prvi se zvao Nikola, on je bio ovako, ko sad vidi, evo, otprilike ovoliki, pilon ima 200 metara, za mene je taj Nikola veći od tog pilona jedno 1000 puta. I to je najveći uspeh nas u Beogradu. I mi svi koji činimo vlast moramo da razmišljamo na taj način da nam je neko dao sudbinu i svoju i svoje porodice na određen način u naše ruke. Da je mi usmerimo kako će ta porodica sutra živeti. Naš posao jeste borba za nova radna mesta. Naš posao je borba da stara radna mesta sačuvamo. Jedan sindikalac mi je rekao, i to stalno citiram, kada radnik bude proglašen tehnološkim viškom u preduzeću, on postane ne samo višak u preduzeću, nego postane višak i u porodici, i višak u životu. I zato je naša odgovornost da gde god možemo se borimo da nema viškova. Ja sam juče bio u Kolubari Lazare. Jedna firma, četiri ćerke firme, 16.500 zaposlenih. Pazite, 16.500 porodica može da živi od toga što ta firma radi. Državna firma, ali profesionalni menadžment koga smo mi predložili kao Demokratska stranka. Pre toga sam bio u jednom malom preduzeću, malom, 54 zaposlenih, gde plate u Barevu. Barevu je jedna vrlo nerazvijena beogradska opština. Gde najniža plata počinje od plate spremačice za 35.000 dinara pa ide na gore. Znate šta je budućnost Srbije? Budućnost Srbije je zajedništvo velikih državnih preduzeća koje vodi profesionalni menadžment, koji je za to dobro plaćen, sa radnicima koji dobijaju bonuse ako firma dobro radi, i ovih malih preduzeća, privatnih, u kojima poštuju ljude, poštuju zaposlene, ne tretiraju ih kao niža biće, daju im 15.000 i kažu budite srećni, dok deca vlasnika preduzeća voze besne automobile, deca letuju, odmaraju. Tu nema sreće. Posao Demokratske stranke, kao stranke levo centra, jeste da spoji ova dva sveta, a da sve one koji krše ova pravila,
tako što su partijski direktori ne znaju svoj posao ili imaju privatne firme pa izrabljuju ljude, pošalje tamo gdje im je mjesto. Ja zaista vama to ne govorim kao demagogiju, jer nas ovdje ima koliko nas ima. I to će čuti ovdje i neku rečenicu će neko preneti od medija. Ja vam to govorim zaista kao poruku koje moramo da se držimo i za koju moramo da se borimo. Moraju ljudi kada se bude u Srbiji da imaju veru da će tog dana biti bolje nego prethodnog dana. Ako nemamo tu veru, ako im ne pomognemo i ne usadimo to, onda neće biti bolje. I da završim, Subotica je grad u kojoj zaista svaki čovjek, kada se ujutru probudi, može da ima veru da će sutra biti bolje. Broj investicija u ovom gradu je najveći u Srbiji, ja sam siguran u to. Sjajno je čuti sva ta velika imena koji su otvorili svoju kompaniju ovdje. Sjajno je danas proći autoputem, sjajno je proći kroz Suboticu koja je sređena, sjajno je gledati kako se razvija. Ja od vas očekujem da zaista s tim nastavite, a sve građane i u Subotici u Srbiji pozivam da zajedno sa nama pomognu da od ove divne zemlje zaista napravimo bolje mjesto za život. Puno vam hvala. Most következzen a Demokrata Párt elnökségének kiemelkedő tagja, akinek oroszlán része van Szabadka fejlődésében. Dragi prijatelji, član predsjedništva Demokratske stranke i ključni čovjek za napredak Subotice, Oliver Dulić. Kao prvo, dragi moji prijatelji, dame i gospodo, jasno vam je da uopšte nije zahvalan posao i lak zadatak govoriti između Dragana Đilasa, zdravo mama, govoriti između Dragana Đilasa s jedne strane i Bojana Pajtića sa druge strane. Oni dolaze iz dva grada koji su za nas Subotičane uvijek bili neki simboli. Mi smo u prošlosti verovali da imamo pravo da se sa njima takmičimo. Beograd je bio prestonica one divne stare zemlje, svakako sinonim za dobar život. Novi Sad je bio glavni grad Vojvodine koju toliko volimo, na koji smo uvijek bili ponosni, ali je Subotica uvijek bila rame uz rame sa tim gradovima. Kvalitet života, kvalitet onoga što u životu čini perspektivu, radna mjesta, divan grad sa bogatom kulturom, izuzetnom tradicijom, dobrim međuljudskim odnosima, grad u kome su svakoga jutra hiljade i hiljade ljudi išle na posao u predivne fabrike koje su izvozile svugde u svet, grad na koji smo bili ponosni. U tom gradu smo živeli, taj grad smo voljeli, taj grad je nažalost 90. godina nestao. Zna se ko je kriv za to. I mi danas imamo istorijski zadatak pred nama. Mi, naša generacija, svi vi ovdje, da ponovo Suboticu učinimo gradom s kojim ćemo se ponositi, ali da ga učinimo da bude grad koji će se takmičiti i sa Beogradom i sa Novim Sadom. Mi hoćemo kao Subotičani da živimo isto onoliko dobro koliko se živi ili će se živjeti i u Beogradu i Novom Sadu. To je naš cilj. Da napravimo velegrad na koji ćemo biti ponosni, u koji će dolaziti ljudi, koji će ponovo širiti ruke, koji će otvarati vrata svima, u koji će ljudi rado dolaziti, koji neće biti sinonim za ništa loše, nego će biti sinonim za dobro. To je naš cilj. To je ono što obećavamo, to je ono što možemo da uradimo, to je ono što ćemo sigurno da uradimo već počevši od 7. maja ujutru. Hoćemo mi da i budemo bolji od Beograda i Novog Sada, ali to nećemo danas da pričamo, jer hoćemo da poštujemo naše divne goste. I verujemo duboko da valjda imamo pravo za to. Danas
Mi ovdje stojimo kao ljudi koji su pokazali da imaju kredibilitet. Kao ljudi koji su pokazali da u izuzetno teškim okolnostima, u strašno teškom vremenu, mogu da ispostave rezultat. Možda mnogi od vas i nisu zadovoljni i ne može uvijek da se postigne sve i uvijek može bolje. Ali je činjenica da je Subotica danas grad koji je privukao najviše investicija u ovoj zemlji u posljednjih nekoliko godina. Činjenica da danas više niko ne priča u Srbiji, u Beogradu, u ambasadama, u zemljama odakle dolaze investicije. O Inđiji, o Pećincima, u nekim drugim gradovima, danas je Subotica broj 1. To je ogromno dostignuće i jedan veliki aplauz za sve one koji su tome doprinijeli. To je velika stvar. Pogotovo nam je drago kada to čujemo od Dragana Đilasa. Od čoveka koji je od Beograda napravio zaista velegrad, prestonicu sa europskim sjajem, grad koji će sigurno dati još mnogo toga u budućnosti cijelom europskom kontinentu. Mi naravno idemo dalje. Ne možemo da budemo nezadovoljni sa tim. Puno se radilo. Mnoge stvari koje su u prošlosti bile loše su ispravljene. Nažalost, danas možemo da kažemo da mnoge stvari nismo uspjeli da ispravimo, ali možemo da obećavam u naredne 4 godine ćemo ih ispraviti. Idemo redom. Završit ćemo Narodno pozorište. To obećavamo Subotici. Završit ćemo ga da bude na ponos svima. Završit ćemo ga da u njemu sutra igraju predstave najbolje ansabli iz Beograda, i iz Novog Sada, iz cele Srbije, i iz Zagreba, i iz Budimpešte, da u njemu slušamo i Bolšoj teatar, da dolazi Milanska skala, da nas svira Berlinska filharmonija, da to bude mjesto evropskog okupljanja kulture. Mi to možemo, to ćemo da uradimo. Kako? Neće nam biti lako, ali ćemo da završimo. Druga stvar, ostaje još mnogo toga da se ispravi iz prošlosti što nije valjalo. I to ćemo sve da ispravimo. Mislim da smo pokazali da smo u stanju kada neki projekat uzmemo da ga radimo na početku i postavimo na zdrave temelje da ga dovedemo do kraja. Sjetite se svi 19. decembra prošle godine, pre samo nekoliko mjeseci. Izašli smo na Poljanče i uključili sat i rekli smo Subotica decenijama čeka zatvoren bazen. Ne zatvoren bazen kao nešto što je trošak, kao nešto što je sinonim za bogatstvo, kao nešto što je neophodnost samo za određenu grupu ljudi koji imaju kulturu plivanja ili samo za sportiste. Zatvoren bazen kao simbol sposobnosti da se započeti projekt i završi. 19. decembra smo izašli na Poljanu i rekli završit ćemo ga. Dragi moji prijatelji, prošlo je samo nekoliko mjeseci. U ponedjeljak na tom bazenu se igra zvanična utakmica između vaterpolo reprezentacije Srbije i Mađarske. To je građevinski poduhvat kakav nije viđen u Srbiji u istoriji. Niti privatne investicije, niti državne investicije nikada nisu bile realizovane tako brzo kao što je realizovana ovo. Ja prije svega hoću da izrazim ogromnu zahvalnost građevincima koji su na minusu u mraku radili da bi se taj cilj postigao. Ali smo pokazali da je moguće da se poslovi završavaju. Suboticu, dragi prijatelji, čekaju mnoga iskušenja. Čekaju nas novi investitori koji dođu u Srbiju, rašire mapu i kažu svaki grad nam je isti. Nema više razlike između bilo kog grada koji se nalazi na autoputu. Pošto je Demokratska stranka završiti, siguran sam, kroz Vladu Republike Srbije, autoputeve i koji vode prema drugim velikim gradovima u Srbiji, kao što je Kruševac, kao što je Kraljevo, kao što je Čačak, mi ćemo jednog trenutka se suočiti sa činjenicom da nismo više u tolikoj prednosti što se tiče same pozicije. Nalazimo se na autoputu. Svako će imati to. Tada na scenu stupa ono što je kvalitet koji mi imamo. Vredni ljudi, radni ljudi, kultura rada, kultura odnosa u proizvodnji, saradnje sa zapadnim zemljama, dobro obrazovanje, zadovoljni ljudi koji znaju da cene činjenicu da imaju posao i naravno ono što je jako važno, odgovorni ljudi koji vode grad, koji su u stanju da i brzo isporuče dozvole,
koji su u stanju da daju sve što je neophodno da investitori koji dođu u ovaj grad se osjećaju kao da su kod svoje kuće. To je ono što ćemo raditi u budućnosti. Ono što ću vam obećati, dovešćemo još jako puno prestižnih firmi u Suboticu. Već ovih dana će biti dobri vesti i kada je u pitanju Palić, bit će dobri vesti kada je u pitanju još nekoliko velikih fabrika. Ono što je naše obećanje koje smo dali, 2016. godine, ovo će biti grad koji će imati stopu nezaposlenosti koja je ispod evropskog proseka. To je obećanje koje dajemo, stojimo pred. Stojimo, radimo na tome. I za sam kraj. Mi naravno u ovoj borbi imamo i svoje protivnike. Svakog od njih poštujemo i cenimo. Kao demokrati, kao ljudi koji su uvek podržavali demokratske procese, kao ljudi koji su uvek težili ka tome da se neguje kultura dijaloga, u stanju smo da istrpimo svaku kritiku. Mi volimo da slušamo šta nam protivnici kažu. Nas na neki način protivnici inspirišu. I mi baš volimo da nas neko kritikuje i da kaže ovo niste uradili dobro, ono bi mi uradili bolje i nas to na neki način gura napred. Mi imamo jedan veliki problem u Subotici, a to je što niko od naših protivnika nije izašao sa konkretnim planom šta će da radi u 4 godine. Niko. Nema. Postoji samo jedan jedini plan i program, to je naš. Postoje protivnici koji svakog dana samo puštaju saopštenje i kritikuju sve što smo radili i neprestano pitaju ko je vama kandidat za gradonačelnika, ajde recite nam. Misle da je to naša slaba tačka. Sa ovoga mesta ja mogu da kažem, svi smo mi kandidati za gradonačelnike, to je potpuno nevažno kad imate dobar tim. Potpuno nevažno. I ono što je ključna stvar, svaki od ljudi koji je danas na našoj listi je mnogostruko bolji kandidat od njihovih kandidata za gradonačelnika. To je ono što ga moramo da budemo svesni, mi smo tim. Mi smo uspešan tim koji je pokazao da ima rezultat i da može da ispostavi rezultat i da kreira dobru atmosferu u gradu. Ima i onih protivnika koji kažu mi sa vama nećemo posle izbora. Ljuti smo na vas. Podržavamo mi Demokratsku stranku, volimo je. Sa njom ćemo sarađivati na republičkom nivou, sa njom ćemo sarađivati na pokrajinskom nivou, ali u Subotici nema šanse da sarađujemo. Ja hoću da poručim sa ovoga mesta pre svega iskrenu pastavu našim prijateljima iz Saveza vojvođanskih Mađara. Dobro razmislite kada dajete takva obećanja vašim biračima. Evo mi problem da vi ukoliko pobedite preuzmete vođenje ovoga grada. Od protekle 22 godine vi ste ovaj grad vodili 20 godina. Naša odgovornost zadnje 2 godine. Ne ljutimo se na vas što ste sve uprskali u tih 20 godina. Ispravili smo skoro sve vaše greške, treba nam još par godina da ispravimo i ostale vaše greške. Doveli ste investitora 0. Zaposlili ste 0 Subotičana. Bilo vam je samo važno da držite nacionalni balans u svakoj sferi društva i to je bila suština vaše politike. Ali se ne ljutite. Mi smo preuzeli na sebe da instaliramo politiku koja će u fokus na prvo mesto da stavi radno mesto, bolji život, bolju perspektivu za Srbina, Hrvata, Mađara, Bunjevca, Roma, Slovaka, Rusina, Ukrajinca, za građane Subotice, za sve ljude koji u ovom gradu žive. Potpuno je svejedno da li su Mađari, Srbi, Hrvati, Bunjevci, Romi, Slovaci, Jugosloveni, svi su živeli loše. Daj da im otvorimo perspektivu da žive bolje. Super je što dolazi Viktor Orban da vas podrži. Dobrodošao u Suboticu. Ali se pitamo koliko će investitora da dovede u Suboticu? Koliko će se radnih mesta otvoriti zbog toga što je Viktor Orban došao u Suboticu? Nas to zanima, da se otvore nova radna mesta. Nama nije važno što su neki Subotičani dobili mogućnost da imaju dvojno državljanstvo. Jer je to za nas, nažalost, mogućnost da mnogi mladi Subotičani ponovo napuste ovaj grad. Nas zanima da otvaramo nova radna mesta i da zadržavamo sve Subotičane da ostanu u ovom gradu. To je naš cilj. O dragim nam prijateljima i žestokim političkim protivnicima iz Srpske napredne stranke ja ovde reči ne bi trošio. Nećemo im zaboraviti zarđale kašike, nećemo im zaboraviti sendviče i kartu u jednom pravcu kad su proterivali naše sugrađane, kad smo ih mi branili
kad smo branili naše sugrađane od pošasti koja se zvala Srpska radikalna stranka, koje je bilo oličenje mržnje, šovinizma, zla, huškanja na rat, krvi i smrti, i baš nas briga što su sada obukli novo evropsko odelo, što misle da su naučili da pričaju evropski, ali su im i dalje srca i glave pune iste te stare retorike. Mi sa njima nećemo sarađivati. Pogotovo ne ovdje u Subotici. I samo bih poručio Ištvanu Pastoru, ako nećeš sa nama, jedino ti ostaje da ideš sa njima. Ako ćeš sa njima, reci to danas. Reci odmah. Jer nema drugi. Ako si rekao nema šanse da ću idem sa demokratama, jedino ti ostaje da ideš sa naprednjacima. I ako ćeš da ideš sa naprednjacima, srećno ti bilo sa Nikolićem i Vučićem da vodiš ovaj grad. Mi to ne želimo, niti ćemo da ga opustimo. Mislim da smo bili vrlo jasni. Hoćemo da potvrdimo korektnu saradnju i da ponudimo ruke pre svega našim koalicionim partnerima, našim prijateljima iz Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini, našim prijateljima iz Socijaldemokratske partije Rasima Ljajića, svim vanstranačkim ličnostima koji su nas podržali. Hoćemo, unapred kažemo, da sarađujemo sa svim strankama s kojima smo sarađivali do sada, jer je naš uspeh i njihov uspeh, znamo sa kim nećemo i otvorili smo kartu. Subotičani, birajte. S jedne strane imate uspeh koji vam garantuju ljudi koji su u posljednje dve godine napravili fantastične rezultate. Niko ne može da spori da su napravljeni fantastični rezultati. Mi vam nudimo bolji grad, bolju budućnost. Sa druge strane, imate nešto što je neizvesnost začinjena ponovnim zatvaranjem u nacionalne torove i ponovnom pričom o ugroženosti, o pravima, o virtuelnim investicijama koje nikada neće doći. Izvolite, izaberite. I nema više nikakve dileme. Ja mislim da je u Subotici izbor vrlo lak i siguran sam da ćete taj izbor da napravite. Puno vam hvala. Želim vam svima puno zdravlja i sreće. Ne 6. nego 20. kada budemo potvrdili pobedu Evropske Srbije, vidimo se da svi zajedno proslavimo i da nastavimo da radimo. Hvala vam puno. A Demokrata párt alelnöke és a Szavazzon a Jobb Vajdaságra győztes választási lista vezetője. Dame i gospodo, potpredsjednik Demokratske stranke i nosilac pobedničke liste, izbor za bolju Vojvodinu, Bojan Pajtić. I mene su u Beogradu pomešali sa Draganom Đilasom. Prilazi mi čovjek, kaže, gospodine gradonačelniče, imamo strašan problem sa divljom deponijom u našem naselju. Ja kažem, nema problema, dođite u ponedeljak u 9 kod moje sekretarice, rešit ćemo. Nisam mu se taj dan javljao na telefon. Međutim, nije me grizla savest što sam uputio čovjeka tamo, jer znam da je kod Dragana Đilasa svaki građanin dobrodošao, ne samo Beograda, nego i Srbije. Znam da se rešava problem svakog građanina i znam da su ti rezultati impresivni. I to će pokazati i ovi izbori, jer će suvereno pobediti ona lista koju vodi Dragan Đilas u Beogradu. Moram da kažem da sam izuzetno ponosan na rezultate koje je Subotica ostvarila u prethodnih nekoliko godina. Pokazalo se da kad nema opstrukcije, da kad nema kočenja, kad nema sujeta, kad nema ometanja, mogu da se naprave impresivni rezultati. Sećamo se svi kako je Subotica izgledala pre 4, 5, 6 godine, koliko je bila siva perspektiva kad je zapošljavanje u pitanju i koliko smo energije uložili da sačuvamo one firme koje su propale zbog loših privatizacija ili zbog lošeg vođenja. Danas vodeći svetski brendovi dolaze u Suboticu.
U protekle 4 godine tim Olivera Dulića, Saše Vučinića učinio je to da Subotičani mogu biti ponosni i da mogu svoji deci da pruže perspektivu. Ali isto onako kako čuvamo i razvijamo Suboticu, kako čuvamo i razvijamo Beograd, kako čuvamo i razvijamo Vojvodinu, moramo čuvati i Srbiju. Srbija je postala kandidat za članstvo u Evropskoj uniji. To je prilika koju smo čekali 22 godine. 22 godine su najbolje doba jedne generacije. A da ne bi i neka sledeća generacija izgubila 22 godine, da ne bismo proveli još 22 godine u iščekivanju, u rušenju nekih diktatorskih režima, ne smemo sada dozvoliti da oni koji su 90. godina uništavali ovu zemlju preuzmu ponovo odgovornost na vodećim državnim funkcijama. Kolika je briga njihova o nama, govori njihova takozvana Bela knjiga, u kojoj su napravili nešto što liči na ekonomski program. I znate koliko puta se reč Vojvodina pominje u toj Beloj knjizi? 0 puta. Toliko je njima stalo do nas, toliko oni vode brigu o nama, toliko se može računati na njihovu ozbiljnost, na njihovu dobru nameru. E pa zato nećete pobediti, gospodje. Gospodo, ni u Vojvodini, ni u Srbiji, niti će vaš predsjednički kandidat pobediti. Lista koja nama garantuje da će poštenu Srbiju da uspostavi na ovom prostoru sastoji se od Karića, od Velimira Ilića, od Pelevića, a sami ti naprednjaci kad su bili radikali govorili su da je Pelević više puta nosio čarapu na glavi nego na nogama. Ne mi, oni su to govorili. Danas je on visoki funkcioner i kandidat Srpske napredne stranke. To je njihova poštena Srbija. Ostavili su nam zemlju fabrika za rasipu korov. Mi samo u Vojvodini imamo 230 stranih kompanija. Preko 80% tih kompanija su iz Evropske unije. U naredne 4 godine ćemo dovući još toliko kompanija u Vojvodini. Ostavili su nam zemlju srušenih mostova. Mi smo protekle 4 godine 12 mostova izgradili na teritoriji Vojvodine. Ostavili su nam zemlju za parloženih njiva. Mi smo danas u situaciju da je naša poljoprivredna mehanizacija 15 godina mlađa nego što je bila 2000. godina, da je danas mnogo bolje i mnogo lakše živeti kao seljak nego što je to bilo pre 12 i više godina. Ostavili su nam zemlju pod sankcijama, a danas je Srbija kandidat za članstvo u Evropskoj uniji, a Vojvodina 4. regija u Evropi po efektivnosti stranih ulaganja, a bit ćemo prvi. To vam ja garantujem. Šta je ono što mi činimo u naredne 4 godine? Svaka opština mora dobiti industrijsku i radnu zonu. Nastavljamo kapitalna ulaganja da bismo stvorili preduslove da se dovuku strani investitori, da se dovedu domaći investitori, da se dalje razvija privredni ambijent. Ovo je generacija ljudi koji su praktično već dovršili koridor 10 i omogućili da se i Subotica i drugi gradovi razvijaju, da nam ta Evropa bude mnogo bliža, da budemo građani Evrope, dostojanstveni građani Evrope. Pre 10-12 godina bilo je sramota reći odakle si, u koju god zemlju Evrope da odeš. Danas to više nije. Subotica je primer harmoničnog života različitih naroda. Vojvodina je jedina regija u Evropi sa 6 službenih jezika. I zato mi, Vojvođani, nećemo dozvoliti da na ovim izborima pobedi lista ljudi koji su govorili da za svakog Srbina treba ubiti 100 muslimana. Mi na takvo množenje ne pristajemo. A ne pristajemo ni da nas dele. Sabiranje je jedina računska operacija koja u Vojvodini prolazi. Svi zajedno. Srbi, Mađari, Hrvati, Rumuni, Rusini, jer Vojvodina pripada i Srbima, i Mađarima, i Slovacima, i Romima, i ostalima. Moj drug, Oliver, kaže da kad dođeš u Suboticu, pa kad se posvađaš oko parkinga, najverovatnije se nećeš posvađati sa pripadnikom svog naroda. To je bio jedan od argumenata kada smo, zbog inicijative naših koalicionih partnera,
u Briselu morali da objašnjavamo da Subotica, da Vojvodina nisu područje u kojima ratuju pripadnici različitih nacionalnosti, u kojima se sprovode atrociteti nad pripadnicima različitih nacionalnih zajednica, nego jesu područje u kome su ljudi ljubomorno čuvali svoj saživot, u kome ljudi svoje različitosti doživljavaju kao bogatstvo i prednost, a ne kao nedostatak. Zbog tog bogatstva koga smo uspeli da sačuvamo, ja vas molim da svojim prijateljima, svojim rođacima, svojim komšijama prenesete poruku. Ovi izbori imaju dva kruga. 6. maj jeste važan, a 20. maj je presudan dan. Zbog toga što na njemu odlučujemo o tome da li će Srbija postati član Evropske unije, nešto sumnjam da Toma Nikolić baš ima kapaciteta da nas povede u Evropsku uniju. Na ovim izborima se odlučuje o tome da li će Vojvodina nastaviti da ima harmoničan, ubrzan razvoj i da li ćemo sačuvati Vojvodinu kako smo to učinili u prethodnim godinama. A sačuvat ćemo je, ja vam garantujem, dovoljno je da većinska Vojvodina izađe na ove izbore, a u Vojvodini nema manjina. U Vojvodini su manjina samo oni koji mrze. Samo oni koji nemaju sluh da čuju koliko lepo zvuče naši različiti jezici, naši različiti dijalekti, koliko je bogatstvo u našim različitim mentalitetima. E kad ta većinska Vojvodina koja ne mrzi, koja voli, koja želi da njena deca napreduju, koja želi da se pripadnici različitih naroda druže, koja želi da živimo zajedno, koja ne želi da se deli, koja ne želi da nas množe kako su to činili naprednjaci, ta Vojvodina će pobediti. Hvala vam puno. Dragi prijatelji, hvala vam što ste podržali naše pobedničke liste za Suboticu, Severnu Bačku, Vojvodinu i Srbiju. Do skorog viđenja u još boljoj Vojvodini. Kedves barátaink, köszönjük, hogy támogatásukról biztosították a szabadkai, az északbácskai, a vajdasági és a szerbiai győztes választási listát. A viszontlátásra egy még jobb és szebb vajdaságban!